Upravo sam shvatio da se 39. lekcija zove upper, lower i substitute, da sam ja obradio samo upper i lower. Substitute služi da se neki tekst zameni nekim drugim. Naravno, ne mora tekst, može i slovo, pa ćemo reći substitute. Dakle, ovo je tekst u kom hoćemo da menjamo. Old tekst je C, new tekst je Ć. Neće tako, nego ću morati da kliknem ovde. Sad dok se snađem sa tastaturom. Znači, old tekst je C, new tekst je Ć. I nije tu, već je ovde. I kao što vidite, sada je sve ove koje se prezivali na C sklonio u Ć. Problem je, ako stavimo prezime našeg gradonačelnika de jure, ne de facto, dobit ćemo Radojičić, a ne Radojičić. Tako da to je u suštini problem, ali to je problem kojeg morate da budete svesni. Tako da ovdje možete staviti CH, pa ne znam, CH zameni u Ć, odnosno u Č, a C zameni u Ć. Tako da eto, to je bila dopuna 39. lekcije. Hvala na pažnji.